Dobro vam večer i večeras ste sa nama na programu televizije AS uz emisiju Vaš TV Lekar i ovog puta govorimo o problemima sa srcem. Naime, bolesti srca i krvnih sudova, nažalost, vodeći su uzrok smrtnosti i u svetu i kod nas, a podaci kažu da godišnje u svetu 18 miliona ljudi umre zbog ovih problema. Veliko mi je zadovoljstvo što nakon dužeg vremena u našem studiju mogu da razgovaram sa doktorkom Oliverom Vujadinović, internistom kardiologom. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, ja sve oba zahvaljujem zaista na pozivu za učešće i uvek sam nekako volela da budem gost ovaj, ove emisije i bila sam mnogo puta, to vaši gledalci znaju. Ovaj, tako da sam pomalo i sentimentalna, ali mi je baš ovako drago što smo večeras zajedno. Drago mi je što ćemo u narednih 45 minuta govoriti o klucijanim problemima kada govorimo o kardiologiji, ali ćemo dati priliku i našim gledalcima, a vašim pacijentima i onima koji će, nažalost, to tek biti, a možda i neću, ukoliko poslušaju sve o što večeras budemo pričali, da nam se jave na broj telefona 341077. Imaćete priliku da doktorki postavite pitanje. Dakle, statistike opominju, statistike nisu ni malo lepe. One kažu da svaka druga osoba u Srbiji umre od kardiovaskularnih bolesti. Zašto je to tako? U kakvom vremenu živimo? Kakvu hranu jedemo? Da li se pridržavamo zdravog životnog stila ili ne? Statistika kaže, čini da, ne. mi se da ne. Statistika kaže da ne. Da, nažalost, to su zvanični praktično statistički podaci, da je oko 50% svih smrti izazvano srčanom etiologijom. Za njima su naravno odmah bolesti kao što je karcinom i on je u sve većem porastu. Čak ima i nekih projekcija da će u narednih nekoliko godina možda i prevazići a, incidencu kardiovaskularnih oboljenja. Ono što je zastrašujuće, je što je projekcija, da ako se trend ovakav nastavi, da će sa sadašnjih 18 miliona, recimo 2030., već biti 23 miliona u svetu umrlih od kardiovaskularne bolesti. Mi naravno možemo to pripisati vremenu u kojem živimo stalnim nekakvim stresnim situacijama kojima smo već godinama izloženi i koje su i sada od momenta kad pogledate šta su događanje u svetu oko nas, pa od naše nekakve realnosti, od, uh, nažalost, prezaposlenosti, da bismo ostvarili sve ono što bismo poželeli svojoj porodici, onda, naravno, vodimo jedan potpuno nezdrav način života. Uh, prvenstveno mislim na taj sedanterni, znači sedimo, vozimo aute, ne hodamo, ne bavimo se nikakvom fizičkom aktivnošću, a dovoljno je da to bude na pola sata dnevno i da smatramo da smo zadovoljili nekakve potrebe organizma za fizičkom aktivnošću, a sve se broji, svake stepenice, peške, svako do neupotreba, da kažem, vozila za nekoliko stotina metara, sve se to računa. Ovaj, i e, način na koji se hranimo, šta reći? Sada kada vas slušam dok nabrajate sve ove faktore e, e, rizika, doduše nešto ćemo podrobnije da. e, u narednim minutima o tome, ali i o, o ovim segmentima koji upravo dovode do porasta e, kardiovaskularnih bolesti. I ako poredimo neke godine i decenije za nama kada se vrlo redko pričalo o tome, postojale su, jel je tako, ali u želji da sebi, čini mi se, olakšamo život, da ugodimo i stomaku, da ugodimo i željama i prohtevima, mi zapravo sebi činimo magareću uslugu, što bi narod da to da. tako, tako rekao, ali koliko prvenstveno genetika igra ulogu u nastanku, u kom procentu i da li znači da ukoliko smo u porodici imali bliske rođake koji su, nažalost, preminuli od infarta miokarda ili drugih kardiovaskularnih bolesti. Da li to znači da i mi imamo dobre šanse da se to ponovi? Apsolutno. Genetika igra određen stepen uloge u nastanku ovih bolesti. I jasno je da u porodicama u kojima je bilo kardiovaskularnih oboljevanja i ranije, pogotovo tamo gde su te bolesti dolazile u relativno ranoj životnoj dobi, u mlađoj životnoj dobi, gde je bilo tih naprasnih smrti, kaže, legao, nije se probudio i takve stvari. To su uh, ljudi koji su na neki način više ugroženi od ostalih i ako su još izloženi ovim faktorima rizika, što promenljivim, što nepromenljivim, oni su veći kandidati da obole. I a, moraju mnogo više da vode računa o tome da bar one promenljive faktore rizika isključe. Jer a, nije isto delovanje a, pušenja, nezdrave ishrane, visokog holesterola a, na a, visokog pritiska na pacijente, da ne kažem osobe, koje nemaju već genetsku predispoziciju i na one koji tu predispoziciju nemaju. Znači, definitivno genetika igra određen stepen uloge, ali u smislu da su uh, svi faktori rizika opasniji kada mi već imamo tu genetsku predispoziciju. Pretpostavljam da kada se bavite anamnezom uh, kod određenih pacijenata, da vam je to se, jedan od, od prvih sigurno aspekata. Sigurno, jedna od pitanja uh -huh, uh -huh. koja se obavezno postavlja jeste da li je bilo tih ranih umiranja za te najteže uh -huh. bolesti, kako je infarkt miokarda, infarkt mozga, karcinomi, to su pitanja koja se obavezno postavljaju. Imaju li takvi pacijenti e, drugačiji tretman? Da li imaju veći nadzor? Da li e, radite na podizanju pa misl... nivoa svesti o tome koliko je preventiva upravo kod njih važna? Onoliko, koliko nam vreme dozvoli, mislim da kako ja, tako i svaki moj kolega koji se bavi ovim vrstom, ovom vrstom posla, svakako iskoristi da im skrene pažnju da moraju da koriguju, da kažem, svoj životni stil i da ga usklade sa onome što bi bilo uh, za njih da dočekaju, da kažem, lepo svoje uh, starije životno doba, zdravi, zadovoljni sa svojom porodicom. Uh -huh. Koliko često se upravo u tim razgovorima sa, sa vašim pacijentima dotaknete teme, e kako su nekada moji preci živeli, pa su pušili, pa nisu imali nikakvih problema, pa su jeli masnu hranu, pa niko nije umro od infarta, a evo danas vi upozoravate na neke, neke stvari koje eto ranije nisu bile baš tako vidljive. Pa je pitanje šta, šta mi znamo, šta se tada mm -hmm. događalo i koliko je tih smrti koje su postojale, bilo vezano za ove bolesti. Diagnostika, prepoznavanje, lečenje, sve to mnogo uznapredovalo. I neke bolesti koje su se za, da kažem, neko vreme ranije događale sporadično, kao što je recimo embolija pluća. Ja kad sam studirala, oni kažu to je bolest čija se diagnoza postavlja na obdukciji. Znači, toliko je malo se na nju mislilo i nije se prepoznavalo, što ne znači da nije postojala i da ljudi i tada nisu nesrećno gubili živote zbog toga. Mi danas mnogo mislimo na to i imamo razvijenu diagnostiku i upozorenja koja nam omogućavaju da mi te pacijente prepoznamo, diagnostikujemo, pomognemo im i da je sada umiranje od te bolesti izuzetno redko. Jedino tamo gde je to baš tako nešto masovno, masivno, ovaj, primara rad, uh -huh. kažem, jedna. isto tako važi i za koronarnu bolest. E, znači, u to neko vreme vi sad možete videti nadgrubni spomenik da je neko tamo 50 i neke umro u dubokoj starosti u 50 i ne znam, godini života. Da, životni vek se produžio. Životni vek produžio. se produžio. Fakat ono što medicina čini, pa verovatno i uslovi života, ako ih mi ne zlopotrebljavamo, ovaj, omogućavaju da životni vek duže traje. I prosek starost nije mnogo veći nego što je bio pre 30 godina, pre 50 godina. Ali moramo da se potrudimo da taj životni vek koji nam je dat provedemo što lepše. I sa što manje hroničnih bolesti. Sa što bolesti. Manje, tako je. Ili <laughs> tako. E, dobro, pomenuli smo promenjive i nepromenjive faktore rizika, pomenuli smo pušenje, pomenuli smo nepravilnu ishranu, nešto što je naša svakodnevica, nažalost, i imamo primjer da nam se deca od najmlađeg životnog doba nezdravo hrane, automatski imamo čitavu armiju mladih kardiovaskularnih bolesnika, što je takođe nešto novo za, za sadašnjicu. Jeste. Ta granica oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti se sigurno pomerila na mnogo mlađe kategorije. E, opet se ja vraćam, znači dovoljno dugo radim da mogu tako da kažem. Kad sam kao mlad lekar počela, pa u hitnoj pomoći i pacijent dođe i kaže mene probade u grudima. Mi kažemo, 300.9 neka čuvena diagnoza koja kaže neuroza, neurotičar. Mi smo to zvali tristaći. Mm -hmm. Dajte mu neki bensedin i on ide kući i mi smo I to dobro, rešili. I da, dobro, da, sve je dobro. E, danas mm -hmm. ne bismo smeli ni u snu tako da uradimo nešto ni da pomislimo. Zato što to više nije tako redko da je u mlađim. Upravo zato što se deca, znači, nezravo hrane, a, što su im dostupne te brze hrane, napici koje kakvi energetska pića. Sve to čini da naša deca a kompjuteri način na koji se živi, prosto tako je, ne osuđujem, ne kažem, ali ne mogu se ponašati drugačije nego što je ostata generacije. Znači mnogo vremena se provodi sedeći pred ekranom, igrajući virtualne igrice, mnogo manje možete čuti decu kako je ta, tu graju, kako se igraju, kako trče, kako znači, razvijaju svoj kardiovaskularni, muskularni i skeletni sistem i sve, znači, malo čine uslovi kako se razvijaju i način života to da, ovaj, starenje krvnih sudova koji suštinski počinje prilično rano uz nezdravu iskranu, uz malo kretanja, bude ubrzana. Pogotovo tamo gde ta genetika stoji iza i nije baš povoljna. Visok krvni pritisak takođe kod također. mlade populacije također. vrlo zastupljen. Nazivaju ga tihim ubicom. Zašto je on izuzetno opasan ukoliko se ne leči na vreme? Povišen pritisak, masovna nezarazna bolest, nažalost bolest sa mnogo malo simptoma. Mi kažemo da je bol najbolji čovek u prijatelji. Kad vas nešto zaboli, vi odlazite kod lekara. Znači, bitno je, dobro je, kada neka bolest rano počne sa bolom, onda je rano i otkrivamo. Pritisak u 95% pacijenata ne daje nikakvu simptomatologiju. Neki srećnici dobijaju glavobolju kad im pritisak poraste ili neki osjećaj opresije u grudima ili neku drugu nelagodu ili im se malo vrti u glavi ili zuju ušima i onda oni prepoznaju da im je pritisak porastao i mogu da reaguju. Nažalost, većina to ne zna i vrlo često se potpuno slučajno otkrije da neku boluje već od hipertenzije, a da to nije ni znao. Nažalost, i u prilično mladoj populaciji ima hipertenzije lečene. Ja lično imam pacijenta od 21-2 godine koji već od svog dečijeg su tineđarskog doba krenuli sa terapijom i s njom nastavljaju i moraju s njom živeti. Ali je jako važno lečiti hipertenziju. Učiniti ono što je do nas, što možemo kao pojedinci, za sami za sebe, u promeni nekih svojih životnih navika, gde se malo pre spominja na fizička aktivnost, prestanak pušenja za one koji puše, regulacije telesne težine, smanjenje soli u iskrani, soje, otrov za krvne sudove, umerenost, eventualno da ne kažem prestanak uzimanje alkoholnog pića možda je dozvoljeno par čaša vina u nedelji ili tako nešto. Ovaj sve to zajedno pomaže uz ako to ne pomogne, ako to ne dovede znači do nekog zadovoljavajuće regulacije, onda se mora krenuti sa terapijom. A na raspolaganju je ogroman broj lekova, odličnih lekova. E, novih koncepata lečenja gde su po dva, tri leka u jednoj tableti što smanjuje broj uzimanja. Vrlo je lagodno to i ne čini neki veliki problem i pritisak. Se mora lečiti pošto je on najveći, znači naj, od svih faktora rizika, najveći krivac za moždane udare, a i za srčani infarkt je upravo povišeni pritisak. Koliko je zapravo kada govorimo o hipertenziji ta variacija krvnog pritiska, variranje e, opasna? Koliko se mora voditi računa i reagovati ukoliko se osete neki simptomi i kada, uzima, i kada se uzima terapija i kada je on, nazovimo ga, pod kontrolom? Nažalost, događa se da u određenim periodima godine, da li je vezano za a, možda i to sezonski način ishrane, kakva je naša srpska zimska hrana, pa onda sezona slava, pa onda je sezona svadbe. Uvek mi imamo neki razlog kad pravimo te nekakve prekršaje a, ili prosto dođe tako po nekoliko par sedmica ili dana kad se dotle dobro regulisan pritisak, praktično poremeti i dođe do pojave skokova i onda je potrebna dodatna, naravno, intervencija. I mi obično pacijentima damo napred e, predlog kako da to reše sami, a ako ne uspeju da se onda obrate u hitnu pomoć. Da bi, e, nažal, na, na, mislim, m, ideja jeste da bude što manje tih variacija. Jer svaki taj skok pritiska predstavlja praktično povišenu tenziju na krvni sud, na aortu, na moždane, moždano stablo, na sve to, tako da uh, nikako nije nešto što bismo želeli. Te velike oscilacije pritiska, velike skokove pa velike padove. Često su prisutna pitanja, nekako prioritet uvijek dajemo hipertenziji, visokom krvnom pritisku. Međutim, oni ljudi koji imaju problem sa niskim krvnim pritiskom, takođe imaju svojstvene tegobe koje, za koje samo oni znaju na koji način ih prevaziđu. Međutim, da li je nizak krvni pritisak toliko veliki problem koliko je i visok? Pa nije. Znači, definitivno... Postoje ljudi kojima je nizak krvni pritisak praktično deo njihove konstitucionalne osobenosti. Prilično je to često kod mlađih žena u tom nekom periodu do 40. i za toga pritisak počinje polako da raste. Posle 60. verujte gotovo da i nema osobe koja nema neki oblik hipertenzije, samo je pristup malo, tu smo malo Um, onako labavijih ovaj, shvatanja oko nivoa pritiska koji želimo da postignemo, ali um, generalno um, treba dati savet kako samo da se povede računa da taj snižen krvni nizak, preliminarno krvni pritisak, ne bude problem kod naglih promjena položaja tela, da se dovoljno hidrira kad počne toplo vreme, da se znači, pije dovoljno tečnosti, ako treba i malo da se jede i mm -hmm. slanija hrana u tim nekim periodima. Znači, prudimo se da im damo savet mm -hmm. kako da nauče s tim da žive, ali je sigurno bolja varijanta nego visok krvni pitisan. Ono što je jako bitno kod hipertenzije je da kažemo kada se započne sa terapijom. Ona mora biti kontinuirana i ne sme imati pretlji. Da često imamo slučajeve da pojedini pacijenti eksperimentišu, sa biljnim lekovima, tinkturama, kapima, a onda dođu u problem sa regulacijom krvnog pritiska? Nažalost, ovaj, postoji mnogo tih eh, reklama koje je ovaj, nešto što su pomoćna lekovita sredstva ili dodaci ishrani ili ko zna da li je toliko, reklamiraju i to ljudi eh, nekako lagano prihvate kao lečit će se na prirodan način, jer lekovi su hemija i ko zna šta oni mogu u organizmu, jel, tako da naprave. Pa znaju nekad da naprave problem. E, problem nastane i kad pacijenti e, pod terapijom dođu do nekakve normotenzije. Reguliše se pritisak i on je sad okej okay. i kaže super, sad sam izlečen, mogu da prestanem da pijem. E tu je veliki mm -hmm. problem. Ja zaista... Uvek pokušavam da im kažem kad bude pritisak bio dobar to znači da su vam lekovi dobri i da ih nastavljate. To nije angina, nije upala grla, da možete da popijete antibiotike 7-10 dana i da ste vi završili posao i izlečili. Ovo je nešto s čim vi morate da živite. Možda ćemo korigovati tu terapiju vremenom. Možda ćemo moći, pošto ćete vi da učestvujete u vašem lečenju tako što ćete Da odustanete od nekih loših navika, pa će sve to da ide malo bolje, ovaj, počet ćete da gubite da te živi, da se bavite fizičkom aktivnošću. To vrlo lekovito deluje na povišeni krvni pritisak i mi možemo da smanjimo dozu lekova. Da možda sa tri leka pređemo na dva ili tako nešto, ali ne da prekinemo. Mm -hmm. Jako je redka situacija u kojoj možemo reći sad više ne morate da pijete. Mm -hmm, mm -hmm. Da. Dobro, pomenuste ste sada u, u razgovoru Anginu. Ta angina pektore se zadaje i tekako mnogo problema, uglavnom nekoj srednjoj i starijoj da. populaciji i potpuno je bolest koja je nezaobilazna u, u današnjem vremenu. Međutim, i ovde ključnu ulogu igra i preventiva i način lečenja. E, ono što su već, mislim da su, su i pacijenti, ja sam, sam počela rečenicu ovako trapovo, e, mislim da je mnogo podataka e, dostupno i da se dosta priča i na e, državnim televizijama i u ovim maljim lokalnim već recimo vaša kuća je uvek vodila računa, znači da malo podučava ljude da im pomogne, to je zaista jedan zrasleno prosvetni rad koji je vredan zaista hvale. Ovaj i e, e, mislim da ljudi znaju dosta da postoje ti faktori rizika. Sad postoje neki koji su nepromenljivi. Rekli smo genetika. Pa kažemo muški pol. Muški pol do 40 godina mnogo je više izložen nego ženski pol. Žene, kad se već dođe do 50-ih, kad žene uđu u menopauzu... Onda one izjednače. To se izjednače. Žene pušači su izjednačene uvek. Znači, one nemaju te benefite koje im njihovi hormoni obezbeđuju ukoliko su pušači. Potpuno su tu ravnopravne sa muškarcima i tu ne treba da brinu. A, pored tih nepromenljivih, znači su i godine života. 50-ta, 55-ta, iznad toga broj, znači rizik od oboljevanja je mnogo veći. Krvni sudovi, naravno, stare, vremenom su se taložile te masnoće, stvarali su se ti aterosklerotski plakovi itd. i tako dalje i to je ono što mi ne možemo promeniti. Ono što možemo, a što jesu veliki faktori rizika, to je pušenje. Pušenje ne samo da je veliki faktor rizika za koronarnu bolest, za moždane inzulte, za perifernu vaskularnu bolest, to je bolest arterija nogu, pa gangrene, pa ocecanje ekstremiteta, mislim i da se postoji naša svoja pušačka noga. Znači, definitivno sigurno deluje na to deluje naravno i na mnogo veći procenat kancera kod ovih bolesnika. Ne samo kancera pluća, nego i kancera svih vrsta. Prema tome, a prvenstveno pluća gde je ta noksa deluje baš tu. Tako uneseš dim i on prvo se tu susreće s barijerom i tu je najugroženiji deo. I ona priča kao ona je umro, imao je kancer, a nije pušio nikad. Mm -hmm. To su ipak izuzetci. Nažalost, od onih koji su oboleli od kancera pluća, 70% je bilo pušača. To nešto ipak govori. Isto tako, kad se napravi statistika koliko je pacijenata koji su bolovali od akutne koronarne bolesti, a tu spada nestabilna angina, spada infarkt, i spada naprasna srčana smrt. Znači, to su većinski bili pušači. Malo njih nisu bili pušači. To je već promenljiv faktor. Tu možemo sami da učimo. Ako prekinete pušenje, posle godinu dana vi ste na pola smanjili svoj rizik. Za deset godina vi ste na nivou onih koji nikad nisu pušili. Znači, ima smisla. Ima smisla u svakom momentu uraditi to da se prekine s pušenjem. I kad prekinete s pušenjem, nikad više ne palite. Dakle, ove je... zamenske varijante danas koje se nude ne, na tržištu... Ne, to, to je isto pušenje. Mm -hmm. Da se razumemo, svetska zdravstvena tretira te elektronske i ostale cigarete isto kao pušenje. To sve ili je punjeno sa praktično nikotinskim tim pavitunosite ili nekim drugim hemijskim šta li već, ali to svetska zdravstvena ne prepoznaje kao zdrav Dakle, anginu smo pomenuli, ali nekako najveću boja za predstavlja reč infart. Najteži oblik iz bolesti srca, nažalost, odnese i najveći broj života. Međutim, ako se ponovo vratimo u neke decenije za nama i znamo da je danas medicina toliko uznapredovala i u diagnostici, i u terapiji, i u lečenju, da samim tim je i smanjen broj smrtnih ishoda kada govorimo o infartu. I same procedure, jel je tako, kasnije ćemo... Da. Lečenje akutnog infarkta je doživelo pravu revoluciju. Moram reći da je ovaj umiranje mnogo, mnogo manje nego što je to bilo pre, recimo, 15-20 godina, pa kaže 50% njih ne stigne uopšte do bolnice, a od onih što stigne još 50% će umreti u narednom nekom periodu. Na sreću, danas prepoznat bol, kao infarktni bol, i na vreme kontakt sa zdravstvenom službom, a bitno je što pre uspostavite taj kontakt, da se EKG uradi unutar praktično što kraćeg vremena i da se sigurno postavi diagnoze i onda kreće ta procedura da pacijent što pre stigne do prve angiosale gde se može taj zatpušeni krvni sud otvoriti i ubaciti, to već svi znaju, stent, uspostaviti se ponovo cirkulacija i očuvati u većini slučajeva potpuno srčani mišić i dati čoveku potpuno novu šansu da sada, praktično lečeći i svoje faktore rizika koji su doveli do toga i uzimajući terapiju, u prvom momentu poprilično veliku, ali kasnije se to već za nekoliko meseci polako redukuje, smanjuje, da nastavi manje više svoj normalan život, da se bavi onim što voli, ali mora da koriguje svoje životne navike. To je must have, to mora. Uh, Sreća je što su sale dostupne, ono što mene izuzetno raduje, što ima indicija da će Šabac najzad dobiti angiosalu u narednih, ja se nadam, godinu dana, da ima jedna plejada mladih doktora koji su stigli na interno i koji počinju svoje specializacije, stvarno su izvanredni i ja se vrlo uzdam onako u njih, Ovaj, da će proslaviti šabačku kardiologiju sa mogućnosti da se najzadi naši pacijenti mogu podvrnuti tim intervencijama ovde. Iako su naši kolege Valjevci uvek bili vrlo predusretljivi, kao i ove Beogradske ustanove, ali nekako sa njima najviše i najlaše, a pomoći nam da se mm -hmm. i da se obuče naši ovaj, lekari da i kod nas dođe, Šabac to zaslužuje i po broju bolesnika i po veličini centra uh, incidenca oboljevanja, znači incidenca, to je pojavnost bolesti, jel? Da sad ne koristim mm -hmm. baš ove mm -hmm. ovaj, potpuno stručne izraze, uh, je prilično velika. Mi spadamo u region gde je koronarna bolest veoma zastupljena. Uh, važimo u tim nekim beogradskim klinikama, verovatno nas iz Renjanain kaže da smo Aha. tu po najgori. Ovaj, verovatno ima veze i sa načinom ishrane koji u ovim krajevima takav koji liči na taj isremski, sremski vojvođski. Da. Ovaj mnogo imate ih bolesnika i jako je važno da se ta intervencija obavi u što kraćem roku. Aha. Drugo, postoje ljudi koji imaju um, nešto što je upozorenje, to je ta angina pektoris, bol u grudima. Nažalost, nije angina pektoris samo bol u grudima. Ne oglašava se ona samo tako. Postoji nešto što mi kažemo ekvivalent angine. A, neko gušenje u naporu, zamaranje u naporu, a, nekakva čudna preznojavanja, Nije iz nekih tih slabost od jedan put u nogama pri hodu, puno nekih tegoba koje ne možemo direktno da kažemo ovo mi je od srca. Nažalost, to bude neki upozoravajući znak kad mi imamo možda prostora i vremena da reagujemo da do infarkta nikad i ne dođe. A onda nam je neophodno da nam bude mnogo otvoreniji pristup sali. Da ne moramo da stavljamo pacijente na liste čekanja. Mislim, realno je tako. Idu prvo ono što je hitnije, pa onda ovo za njim. Uh -huh. Uh -huh. Koliko se pacijenti nakon ovog iskustva kasnije pridržavaju onoga što im lekari savetuju? Savetuju načine života i koliko često se infarkti ponavljaju i kod kojih osoba? A, infarkt je pacijent koji jednom doživo infarkt sigurno ima veću šansu da ga doživi nego neko koga nima. Znači oni su ta rizična kategorija pacijenata i oni moraju svoje životne navike da prilagode. Nažalost, neki pacijenti drže se neko vreme, onako dok su još malo uplašeni i onda polako pređu ponovo na svoj stari način i mi tu ne možemo ništa. Bez obzira na priču, ja pričam, ja nisam strog lekar, ja nikad ne dajem naredbe, da kažem, pokušavam da dajem savete, da ovaj, ljudi razmisle da šta je zalog za ono što oni treba da urade. Da li ono što će se oni odreći slaninice ili roštilja ili šta ja znam, često, ne mora i uvek, može sve, može pomalo, umerenost ovaj, je važnije ili ono što oni mogu da omoguće sebi kroz život, da mogu i da se bave nekim sportom i da mogu da odu na ko voli da skija na skijanje ili da idu na plivanje ili da se prosto sa, sa svojom decom, suprugom provozaju, otputuju negde, obilaze, vide šta nisu stigli i da uživaju u svakom svom danu, ovaj, to je verovatno mnogo vrednije nego ovo, ali moramo to negde da stavimo na vagu, pa da razmislimo. Dok se neki uplaše ili ne uplaše posledica preživljenog infarta, imamo pak sa druge strane one koji svaku aritmiju srca ili svaku tahikardiju a, toliko preuveličavaju da zapravo misle da su u predinfartnom ili infartnom stanju. Pa zato, hajde da pojasnimo šta su aritmije srčane, koliko su one opasne i na koji način se leče poremeće iz srčanog ritma ili aritmije ili preskakanje srca, kako se možda onako nekim je, uobičajnim dnevnim jezikom kaže, jesu još jedna od ozbiljnih srčanih oboljenja, potencijalno ozbiljnih. Na sreću, većina tih aritmija nisu ugrožavajuće aritmije. One su često neprijatnost samom bolesniku više nego što su nešto što zahteva nekakvu značajnu i veliku terapiju. Ali ako oni čine gobe, ako se neko zbog toga ne osjeća dobro, osjeća loše, plaši ga to, onda ono mora biti i lečano, naravno. Aritmije povezane sa već nekakvim strukturnim srčanim oboljenjem. Šta to znači? Mnogo je opasnije kod pacijenata koji su preživali, recimo, infarkt kod onih koji imaju srčanu slabost, prošireno, oslabljeno srce. Oni su naročito rizični za sve poremeće ritma. Kod onih koji imaju obljenje zalistaka srčanih, kod njih su aritmije opasnije. Kod pacijenata koji boluju od hipertenzije su opasnije. Za stare bolesnike, gde je cirkulacija i tako ometena i čini problem, pa ako uđu u neku težu aritmiju, ta prokrvljenost i mozga i svega postaje problematična, pa su rizični. Znači, nekad su aritmije za neke pacijente više ugrožavajuće, za druge su manje. Događaju se i u potpuno zdravih, mlađih osoba određeni poremećaj ti ritma, koji zahtevaju da se malo njihov, da kažem, taj adrene, adrenalin snizi, taj simpatički tonus, i onda oni budu okej. Okay. Prosto, nešto je vezano i za životnu dop, prosto. Ali aritmije su različite. Neke od njih su poreklom iz srčanih komora i one su opasnije druge su poreklom od srčanih pretkomora. One su manje opasne, ali su podjednako neprijatne. Postoje nešto što se zove apsolutna aritmija, koja sa starenjem je sve više zastupljena. Što je starija populacija, sve je izvesnije da će u nekom momentu oboleti od te aritmije. Ta vrsta aritmije je skopčana sa mnogo češće šlogom. I zbog toga je bitno da bude prepoznata, da bude lečena, mm -hmm. da se drži u određenom opsegu, brzina otkucaja i to, i da se štite tako što će dobiti, kako se to popularno kaže, lekove za razređenje krvi. Znači, da se zaštite od koliko god je moguće potencijalne mogućnosti za dobijanje šloga, a ona je kod ovih pacijenata značajno veća. Dakle, i dalje pričamo o bolestima koje se mogu držati pod kontrolom, ukoliko Tako se na pravilan način diagnostikuju i leče. Ono što je zanimljivo za poslednjih tri do četiri godine, a to je period za vreme koronavirusa i nakon koronavirusa pogotovo, da imamo veliki broj srčanih oboljenja, pa i infarta miokarda, koji su prouzrokovani takozvanim post-covidom. Šta zapravo post-covid znači i šta je ovaj virus zapravo u stanju da uradi srčanom mišiću? Post-covid sindrom nešto o čemu se zadnjih godina priča. Mislim da je svetska zdravstvena postavila praktično i šifru za to kao diagnozu. U nekim zemljama su čak osnovali i klinike za lečenje praktično post-covid sindroma. To su oni e, naši pacijenti koji e, imaju taj osjećaj e, nekog e, velikog umora, brzog zamaranja na nekakve minimalne poslove ili uobičajene dnevne radnje nekih dana, a onda budu neki dani kad su oni skroz okej, okay pa onda ponovo upadnu u takvu priču, vrlo često oni nailaze na nerazumevanje bilo poslodavca, bilo svoje okoline, svojih ukućana, kaže šta ti je, šta se žališ, o, vidi kako izgledaš, ništa ti nije. A on ne može, recimo, poznajem neke ljude iz svog okruženja koje znam koliko su vredni, koliko su radni, koji nisu sigurno neko ko bi... Ovaj, želeo da se sklonio od obaveze, ali kaže ja ne mogu da usisam dnevnu sobu, moram tri puta da se odmorim. Ne da sednem, da legnem. Mm -hmm. Znači, post-Covid definitivno postoji. To je jedna od varijanti. Druga je da imaju poremećaje te ritma, ubrzan srčani rad koji istrajno traje, česta znojenja koja se stvaraju isto veliku nelagodu i neugodnost. Ono što je koronavirus izazivao, to je neko multisistemsko u suštini oboljenje. On je malo drugačije od svih ovih drugih virusa s kojima smo se susretali. Pa je imao te manifestacije neurološke, gde su ljudi uh, imali problem da strašne zaboravnosti. Mladi ljudi koja je srećom prolazna, pa me, pa narednih meseci je to prestajalo, ali ja poznajem mlade ljude koji su odjedan put suočeni da nemaju pojma šta su počeli da pričaju ili šta su pošli da urade i to ih je baš uh, posle korone, znači ne možemo nego da direktno povežemo. Uh, onda uh, te gobe koje su bile vezane za uh, oštećenja funkcije jetre, za oštećenja funkcije bubrega, za uh, oštećenje funkcije pluća, o tome da ne pričamo. To je, pogotovo u onim prvim teškim naletima, bilo mesto najmanje otpornosti u našem organizmu na taj virus. I, nažalost, ona umiranja su uglavnom bila vezana za komplikacije sa plućima. Sada kažu da je najveći broj tih smrti nastupio zbog tromboembolija. Ta bolest je stvarala sklonost ka stvaranju trombova u organizmu. I to je bilo izgleda najveći problem. Nismo mi sve to odmah znali, nismo odmah, ali vrlo brzo je krenula ta terapija rutinskog davanja tih lekova za razređenje krvovim pacijentima i sve se to polako dovelo u neki red. Ili smo se mi navikli, veći virus na nas i mi na njega, pa sad to više nije ona strašna bolest. Ono što je kod srca izazivao je bilo vrlo, vrlo često zastupljeno, znači određen stepen upale srčanog mišića i češće srčane, srčanog omotača, srčane kese. To je kod nekih pacijenata ostavilo i nekakve trajnije malo posledice. Ako je bila upala srčanog mišića, ono kod nekog je napravilo proširenje tog srca i problem, to su relativno redki. Najčešće ostavlja neke manje sitne ožiljke kroz srčano tkivo i onda je sklonost ka malo prespomenutim aritmijama i takikardijama. A srčana kesa, ako nije u tom momentu akutnog oboljevanja napravila problem, ostavlja priraslice neke koje kasnije ili manju količinu te neke slobodne tečnosti koja zaostane hronično, pa onda stvara neke tegobe koje su tipa probadanja u grudima, bolova, što nas sad da, malo dovodi do situacije da kažemo nije svaki bol u grudima, angina pektoris. Znači mogu biti mm -hmm, i neki drugi uzroci. Drugi uzroci da. I kada kažu boli me srce, može li srce da boli? Ne može, ali taj... <laughs> osjećaj kada imamo neki duboko emotivni problem ili stres. Prosto sve vreme pričamo o faktorima rizika, a stres čini se kod onih koji kažu da zdravo žive, niti su gojazni, niti puše, niti imaju neke druge probleme, niti visok krvni pritisak prosto može izazvati svakodnevni stres i ta akumulacija negativnih događaja upravo i srčane probleme. Može svakako i sad je pitanje šta šta mi podrazumevamo kao stres. E, mi smo svi potpuno e, različiti ljudi, različite su nam e, moći kako da obradimo naše svakodnevne situacije. Pa onda vi nekog vidite da on hoda nasmejan kao da mu je sve divno i sve mu cveta i sve mu je super. On uspeva, znači ume da obradi situaciju tako da napravi nekakvu vrstu distancije od toga i kaže ok, ali to ide, ali ja idem dalje, ja sam vesel, ja sam raspoložen, ja hoću da pružim najbolje od sebe i ljudima oko sebe i sebi. Ja sam resno da takva osoba i poznajem puno takvih osoba. Ovaj. Ali imate i one ljude koji teško doživljavaju razne vrste neuspeha, pridaju važnost mnogim stvarima tragičnije nego što one suštinski jesu i onda su u dubokoj patnji koja ih stalno izjede i stalno praktično smanjuje njihovu mogućnost odbrane od bolesti, čineći tu, tu taj neki zaštitni omotačio, kaže, ranjivim za sve druge stvari. I onda, ako ste vi takvi emotivni, zabrinuti po prirodi, sve vas, brinete brige celog sveta, a, ovaj, brinu vas šta će biti ako će biti, znači, unapred, već vi već imate sve razrađene scenarije koji su nikako, samo ne Oni pozitivni Aha, i tako dalje. Što je ulaznica, je li tako, je za kardiovasku? Tako je. I onda uh, smo suočeni sa situacijom da masa ljudi je depresivna, da se događaju, znate i sami sad stvarno ovaj, koliko često je oslanute uh, vesti o, o raznim tim lošim, da kažem, događajima koji su posledica upravo tog nekog nagomilanog e, stresa, neke tuge, neke depresije koje čovek sam sebi stvori i tako da su nama prirodni saveznici psihijatri u lečenju ovih bolesti. E, mislim da smo večeras uspeli generalno samo da se dotaknemo najvažnijih tema, pregršt onih o kojima možemo pričati pa gotovo i po celu emisiju, ostavit ćemo za neki naš naredni susret. Nismo ništa rekli susret. o, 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 o masnoćama. <laughs> da. E, za malo za <laughs> Ne, Možemo, možemo sledeći put zaista bazirati priču o holesterolu, koji je? je vrlo kompleksna tema, ali ćemo sad za kraj samo da kažemo šta je holesterol, Kako ga sprečiti, kako ga lečiti, ali kako i oni koji, kao ja kažu, nemam faktore rizika, a imam visok kolesterol, koliko je zapravo on opasan i mora se lečiti medikamentima. Pa eto, mi kažemo da je povišen imao holesterola promenjiv faktor. Donekle. Bez, ne, postoji taj deo kolesterola koji unesemo hranom i tu možemo sami da utičemo. Ali postoji onaj deo holesterola koji se u našoj jetri proizvede iz bilo čega što mi pojedemo. Pa imamo pacijente, znači imamo osobe, ja govorim pacijenti, ovaj, koje su fit, utegnuti, da ne kažem i mršavi, i fizički aktivni, i sve im je super, a holesterol devet. Znači, i genetika se i ovde umešala. Pa postoje i te porodične hiperlipoproteinemije, koje su zaista vrlo, da kažem, zahtevne za terapiju. Mi danas stvarno imamo na raspolaganju veliki broj lekova, koji su manje više našim ljudima poznati za lečenje holesterola, te razni statini, ali postoje sad i neki novi lekovi koji su dopuna tome. Nažalost, još su malo finansijski teže dostupni, ali i to će verovatno biti uz pomoć malo države za te baš posebne pacijente i ovaj, kao i svi drugi lekovi postaće to sve šire dostupno. E, ono što svakako moram da kažem da je holesterol onaj koji se ubaci u zid krvnog suda i koji stvori one suženja, te kako mi to zovemo stručno plakove, pa oni rastu, povećavaju se, pa oni mogu da puknu, pa da za, se stvori trom, pa zapuši krvni sud i tako dalje. I da mi treba da se potrudimo ono što je u našoj moći da on se smanji. Često, bez obzira na naš trud, bez pomoći terapije to ne ide. I to je takođe terapija koja je trajna. Ljudi kažu, sad ja to ako počnem da pijem, ja to ne smem da prekinem. Nije stvar u tome da ne smeš da prekineš. Neće se desiti ništa uh, u smislu da sad se ima prekinuo lek, pa mi se nešto dogodilo. Ne. Nego će se bolest vratiti u onom svom starom izdanju zato što uh, se holesterol leči tako što se deluje lekom na nekom mestu njegovog stvaranja gde se on prekine i ne dozvoljava da se dalje ide u proces stvaranja holesterola. I kad mi uskratimo organizmu taj lek, Brzo se tu oporavlja taj sistem i već za 15 dana vi imate situaciju kakva je i bila. To je problem. A nije problem to što sam ja pijela sad 7 dana pa kažem, a neću ovo da pijem, mm -hmm. pa će mi se nešto, neće se ništa dogoditi, samo će se vratiti, mislim dogodit će se u budućnosti, ali vratit ćete se na onu situaciju u kojoj ste bili. Dakle, pažnja mora biti usmerena na vrednosti holesterola od izuzetnog je značaja upravo za preventiju. Uh, I to nije preventivu. samo puka vrednost mm -hmm. holesterola, nego i odnos tih nekih frakcija, dobro holesterola, loše holesterola, dodatno triglicerida, koji su takođe faktor rizika, Znači, to je dosta onako <laughs> kompleksno jeste yes. i evo povoda da se mi ponovo vidimo Kako kroz ne. neki vremenski period i nastavimo ovu dakle. priču. Ja sam zaista uživala u razgovoru sa vama. Vama hvala i mnogo uspeha u, u radu. hvala vama. Bilo je veliko zadovoljstvo ponovo biti vaš gost. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili uz emisiju Vaš TV Lekar, repriza sutradan od 12 sati, a mi se vidimo ponovo utorak u našem premijernom terminu od 21 sat. U zdravlju ste gledali, prijatno.